Više od dva meseca traje borba građana koji žive u leskovačkom naselju Dubočica za očuvanje zelenila i dečijih igrališta. U postojećem bloku zgrada planira se izgradnja dve nove, za koju nadležni tvrde da će samo poboljšati život stanara koji ovde žive. Ipak sa tim se ne slažu građani i stanovnici naselja Dubočica, zbog čega već dva meseca protestuju. Kako je počela njihova borba i kako je došlo do osnivanja građanske inicijative Dubočica u srcu, danas razgovaram sa predstavnikom ove inicijative, Aleksandrom Rangelom. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala što ste me pozvali. Da krenemo od početka, kako je zapravo počela vaša borba za očuvanje zelenila? Krajnje neočekivano. Negde otprilike krajem aprila ove godine osvanula su obaveštenja anonimna na ulazu u zgradu S6, S5 i S4. Tu smo imali prilike da pročitamo da je još 2015. ili 2016. skupštinskom odlukom došlo do otuđenja javnih dobara, odnosno javnog dobra. Ove zelene površine između ove zgrade i između one dve zgrade. I tu smo mogli da pročitamo takođe da je u službenom glasniku objavljena bila licitacija, da su se našla već dva investitora i da planiraju da podignu dve zgrade. Ja sam bio zaista zatečen time, potrudio sam se da stupim u kontakt sa ostalim komšijama i bilo mi je potrebno negde oko 48 sati otprilike da se stvore određena poznanstva, određene veze među nama. Utoliko pre sam bio iznenađen tvrdnjom kasnijom naših vlasti da su se oni potrudili da nas informišu. Niko od ljudi koji sam ja tih dana upoznao, sreo, evo do današnjih dana, niko od njih nije znao za tako nešto. To me navodi na zaključak da ta služba koja je bila zadužena za informisanje nas građana, zapravo treba da mi ustupi svoje radna mesta, jer je meni i mojim komšijama bilo dovoljno svega 48 sati da uzbunimo naše naselje. Počeli smo spontano da se okupljamo, bili smo uzbunjeni, jednostavno, pitam se da li ušte potrebno analizirati i opravdavati naš bunt. Naime, ovo naselje je zidano, odnosno građeno, 70. i 80. godina, po nekim evropskim uzorima. Umeđu vremenu, čuli smo da se zakonska regulativa promenila, nekad su nam to bili evropski uzori, sada su azijski uzori, nekad nam je bio uzor Beč, sada je Bombaj. Saznali smo da je predviđena površina zelenila po glavni stanovnik drastično smanjena, navodno 10 do 20 puta. Tako da bi u slučaju gradnje tih zgrada praktično naše naselje podsjećalo na neku vrstu konzerve, odnosno mi bismo živjeli kao sardine u konzerve. I ne samo to. To izgleda bio, posebno sudeći, to je bio vrh ledenog brega. Mi smo terali zeca i sterali vuka. Saznali smo da se planira takođe izgradnja lokala na ovoj ovde površini, kao između susednih zgrada, između S8 i S12. Formirali smo određenu neformalnu građansku inicijativu, počeli smo da se okupljamo, prijavljivali smo svoje skupove, imali smo određene akcije, ali suština je bila u tome da informišemo ljude, da tražimo podršku i da formiramo određenu peticiju. Naš pravni tim je formirao tekst peticije, skupili smo za jako kratak vremenski rok, neki desetak dana otprilike, preko 1700 potpisa, što je mene potpuno iznenadilo, jer uz sav nedostatak infrastrukture, potpunu dezorganizaciju, uz nedostatak iskustva, ja sam mislio da nećemo više od 500. Međutim, nevjerojatan je bio odziv ljudi iz celog grada. Ispostavilo se u stvari da ovo nije sporadično, da je u stvari jedna opšta pojava. U centru grada takođe postoji trenutna akcija protiv betoniranja centra grada, odnosno protiv seče drveća. Slična akcija postoji u parku 9 Jugović. Šta više,
ovo treba doživjeti kao neku vrstu epidemije ili ti elementarne katastrofe, jer je zahvaćena cela Srbija, znate i za Beograd. Vratit ću vas posle na to. Htela sam da vas pitam, znači, generalno su građani, to je stanovnici ovog naselja, tek nakon 2,5-3 godine saznali za tu odluku. Da. Kada ste vi krenuli sa vašim akcijama, da li je bilo stanara koji jednostavno nisu želeli da učestvuju i kojima je to bilo u redu? Ja praktično nisam naišao ni na koga ko nije podržao, ko se nije složio, ali bilo je strah. Uh-huh. Ima slučajeva, ali ja razumijem te ljudi. U pitanju su nezapošljeni ljudi, direktno dovode u pitanje svoje radno mesto, u direktnu vezu dovode svoje radno mesto i članstvo u partiji. Uh-huh. Mada, moram da priznam da smo mi stvorili jednu široku bazu, jedan više zajednički interes. Uh-huh. I ono što je mene prijatno iznenadilo je da ovde sarađuju i oni koji su za aktualnu vlast i koji su protiv. I oni koji su za Demokratsku stranku i koji su za SNS i SPS. I to je za mene potpuno fascinantno. Ovo je za mene jedno sasvim novo iskustvo. I prosto sam godinama izgleda živo onako otuđen od svih ovih divnih ljudi. Uh-huh. Svi zajednički delujemo, svi se borimo za naše naselje. Svi imaju isti interes i tu nema odstupanja. Nadležni zapravo uveravaju da će dodatnom urbanizacijom ovog naselja građani bolje i lepše da žive. Da li vi verujete u to? Pa znate, kako Einstein je rekao da su dve stvari beskonačne, svemir i ljudska glupost. Ali za svemir, rekao je, nisam sasvim siguran. Takav odgovor je uvreda za našu inteligenciju. U najbukvalnijem smislu reči. Mi ćemo ostati bez naših travnjaka, deca bez svog igrališta, evo, nadam se da vaše kamere snimaju, penzioneri bez mesta za odmor. Uslovi za život postaće daleko nepovoljniji, manje osunčani, manje provetren ovaj prostor. Ono što nas posebno brine je što je na ovom prostoru ranije bila močvara i ovde su jako izražene podvodne vode. Ljudi koji su učestvovali u gradnji ovog naselja su sada penzioneri. Jedan od njih baš živi ovde u zgradi S4, on je bio kranista. I on se seća kako je bilo teško formirati stabilne temelje. Gradnju novih zgrada, gotovo sigurno da će doći do remećenja statike. Tu nema govora. Vi ste sa okupljanjem krenuli kao neformalna, da kažem, grupa. Umeđu vremenu ste formirali inicijativu, građansku inicijativu Dubočica u srcu. Kako je došlo do stvaranja te inicijative i ako možemo reći koliko imate članova? Praktično je to jedna referendumski onako formirana inicijativa. Svi su dobrodošli, svi pomažu, što je za mene takođe fascinantno, da ljudi pokazuju toliki entuzijazam, pogotovo za jug Srbije, gde se kaže da ljudi nemaju taj neki vid slobode i tako dalje. Međutim, ljudi su iz dana u dan sve slobodniji i u stvari ovo iskustvo, ova dešavanja doživljavam kao neku vrstu našeg opismenjavanja. I ja sam sada sa 55 godina rešio da proučim svoja prava, da vidim šta je to politika, šta je to građanstvo. Jedna od definicija politike za koju nas optužuju, potpuno nepotrebno, je da je u stvari u pitanju umetnost upravljanja resursima. U našem slučaju tu su potpuno podbacili. Ako je nadležnim stalo do izgradnje zgrada, tu su mogli na nekoliko stotina metara odavde. Međutim, ovde imaju svu infrastrukturu, struju, vodu, toplanu i tako dalje. Možete misliti do kako će poremeće doći ako se oni priključe, ako se dve nove zgrade priključe na taj toplovod. Sigurno će doći do remećenja u radu toplane, do grejenja i svega ostalog. Tu nema govora. Što je zapravo u sukobnosti sa onima da će život građana, da će se poboljšati život? To je suludo. Mislim, najnovija informacija koju smo dobili, koju sam pročitao, čitajući intervju koji je naš gradonačelnik dao u centru grada, bio je da će čak cena nekretnina ovde porasti. On veruje da će da se smanji kvalitet života, u isto vreme da će porasti cena nekretnina. Ja sam razgovarao ljudima koji se razumiju promet nekretnina. Njihovi stavi da će u startu za 10 do 20%, pa već sada padaju cene nekretnina, zato što se predviđa jedna mračna budućnost našem naselju, ako ne uspemo da ga odbranimo. Vi ste
podneli peticiju gde tražite da se zapravo izgradnja u potpunosti obustavi. Šta su vama nadležni odgovorili na to i kakav je generalno stav, ako ste dobili taj odgovor, kakav je njihov stav? Naša peticija ima nekoliko delova. Prvo je da se, ne da se obustavi, pošto gradnja nije ni početa, nego da se spreči. Da se vrate ove zelene površine, privatizovane, da se vrate u vlasništvo naroda, da opet postanu javno dobro, da se proglase za zelene površine, ne za građevinsko zemljište, znači da se opet obavi preimenovanje. Nadležni su nas ljubazno primili, naša delegacija od tri člana je otišla bila u opštinu, oni su se pridržavali ovaj zakonskog roka, odgovorili su nam zaista u roku 30 dana i praktično su nas glatko odbili. Nisu važili ni jedan od naših argumenata. Oni su se suvoparno pridržavali zakonske regulative, koja važi trenutno, koja omogućava zaista ovaj urbanistički teror. Međutim, moram da naglasim da ti zakoni koji se oni pridržavaju nisu Božji zakoni, to nije 10 Božji zakon, kako je moj svijet odnosi. To su ljudski zakoni. Da se podsjetimo, 39. godine u Nemačkoj Hitler je ubijao po takozvanim antisemitskim zakonima, postoji zatim zakon šerijatsko pravo gde se odsecaju organi, ruke i noge, a postoji urbanistički zakon u Srbiji koji omogućava ovakvu vrstu terorisanja građana. Praktično je ugrožen život nekoliko hiljada ljudi zbog interesa četiri osobe, u mom saznanju. Dva investitora, jednog izvođača gradova i praktično jednog političara. Taj političar se razotkrio, investitori i izvođači radova se i ne oglašavaju. Njih sigurno praktično grize savest, oni shvati, oni su dovoljno mudri. Međutim, autističnom jednom politikom, naš gradonačelnik opet smatra da će da nas ubedi da prihvatimo ovu, za nas zaista, suludnu gradnju. To se sigurno neće desiti. Mi nastavljamo svoje proteste i moj je predlog da idemo u takozvane četiri faze. Ono što dalje predviđamo, verovatno to zanima. U ovoj fazi mi ćemo nastaviti sa protestima jednu nedelju, sa okupljanjima. To je prva stvar. Druga stvar, nastavit ćemo sa prikupljanjem potpisa, jer nas kontaktiraju ljudi iz celog grada. Na neki način desilo se nešto nevjerojatno, za nas se hvataju kao za slamku spasa, kao za neku treću opciju u odnosu na postojeću vlast, u odnosu na postojeću opoziciju. S tim što ja zaista svima šaljem poruku da ljudi moraju u ovom gradu da shvate da imaju lokalni interes, da batale sporedna pitanja kao što je Evropska unija, NATO pakt, Kosovo, evo ovde je naš, mi smo ovde ugroženi, ovde je naš front, ovde se borimo za svoje naselje, za higijenu, za način života, za odbrani interese većine građana itd. itd. Generalno, tim nekim planom, odnosno odlukama koje su oni doneli, nigde ne postoji rok kada bi investitor trebalo da gradi, oni su kupili parcelu i bilo je reči o tome da se navodno izgradnja odloži za godinu dana. Šta zapravo vama to znači? Šta znači to odlaganje? Tačno je to, na zadnjem skupštinskom zasedanju jedan od predstavnika opozicije je postavio to pitanje, to je jedan od odbornika koji živi u našem naselju, postavio pitanje i osetio se prozvani naš gradonačelnik. On je odgovorio da se odlaže gradnja na godinu dana. Šta to nama znači? To znači odlaganje smrtne kazne od godinu dana i apsolutno ništa više. Mi smo to shvatili kao jednu vrstu ruleta. Praktično sledeće godine marta meseca će biti lokalni izbori. Ako aktuelna vlast ostane na svojoj poziciji, nama sledi izvršenje kazne. Zato je moja ideja da, znači, nastavimo sa okupljanjima, sa skupljanjem potpisa da bi ljudi informisali u celom regionu, znači van granica Leskovca. Nameravamo na zahtev, građani su zahtevali neki da pišemo, da se obratimo predsjedniku Vučiću i mi ćemo to uraditi, jer smatraju da praktično sva vlast leže u njegovim rukama. Zatim, naš pravni tim je procenio da imamo osnovu za tužbu. Mi smo pokušali prvo mil, diplomatski. Nije nam pošlo za ruku. Morat ćemo i da razmotrimo taj aspekt.
da tužimo, pa da, da vidimo o čemu se tu radi, čiji su tu interesi u pitanju. I sam gradonačelnik će na kraju krajeva morati da odgovori koji je njegov tu interes, da li je u pitanju politički interes, da li je u pitanju materijalni interes ili nematerijalni interes, zašto se on zalaže za interes tri osobe, a protivno interesu ljudi koji su ga na kraju krajeva glasali, jer mi smo dali javno dobro njima da ga čuvaju, a oni su ga prisvojili. I zadnja stvar, stupili smo u kontakt sa Nacionalnom koalicijom za decentralizaciju iz Niša. Ta koalicija okuplja nekoliko građanskih inicijativa, imaju ogromno iskustvo i smatramo da će nam njihovo iskustvo pomoći. Čak žele i da nas finansijski pomognu, razmotrit ćemo sve to, ali uglavnom zajedno smo jači. Vi ste do sada organizovali koncerte, druženja, društvene igre, neke performanse. Šta je dalje vaš plan? To je do sada bilo potpuno neverovatno. Ljudi su pokazali neverovatnu kreativnost. To se nekako sve dešavalo samo od sebe. Jednostavno, mi smo, dok se nije javio ovaj problem, kao da nismo bili svesni ovog našeg nastajanja i njegove lepote, otprilike, ja se osjećam kao muškarac koji je ostao bez svoje ljubavi i tek onda shvatio šta mu se ona znači. Imali smo fantastičan koncert, imali smo društvene igre, tačno je, slušamo muziku, čitamo literaturu, čitali smo zadnji put Danila Kiša i verujte da ne mogu sad tačno da vam kažem šta će to biti. Naš kreativni tim je neverovatan, neverovatan. Mislim, ja se prosto pitam gde su svi ti ljudi do sada bili. I nevjerojatno im je da takva iskra otpora kreće odavde sa juga Srbije. To me podsjeća na jedan citat iz Biblije. Od svih 12 plemena jevrijskih, najmanje Venijaminovo dade prvog jevrijskog kralja Saula. Što južnije, to tužnije, međutim ja osjećam da se ovde bude jedan sjajan duh, jedan duh u tradiciji naših predaka. Jer ja ne smijem sebi da dozvolim da se uplašim buldožera, ako se moj dede nije plašio nemečkog tenka, moj pradeda austro-ugarskog vojnika, moj čukundeda turskog vojnika, najmanje što mogu da uradim to je da legnem pred taj bagir i pazite, imam 55 godina, mislim, nakon svega što sam doživao, našao sam nešto zbog čega vredi umreti. Mi smo sada na mestu gde se planira zidanje jedne od dve zgrade. Koliko će zapravo urušavanje ovog parka uticati na sve stanare koji ovde žive i šta zapravo to znači vama koji ste ceo svoj život proveli ovde? To znači da nećemo imati nikakvu intimu, to će biti prozor uz prozor, zid uz zid, otprilike kao u Bombaju. Da mi pričamo o provetravanju, svetlu, urušavanju infrastrukture i ono što je najopasnije, remećenju statike. Ova zgrada ovde koju vidite, S4, zbog podzemnih voda, ona se već krivi. To će se samo pogoršati. Informacije koje su meni dale komši iz zgrade S11, ja sam tamo nekada živeo, u susjedstvu te zgrade je izgrađena zgrada vjerojatno istog tipa kao što će ovde biti građena. Izgradnjom te zgrade navodno se pojavila voda u podrumima. To vam sve govori. Jednostavno, građevinski radovi oštećuju temelj, javljaju se rupe, narušava se statika, to je sve jasno, voda nalazi svoj put. Da li mislite da vašom borbom možete da promenite odluku? Apsolutno, apsolutno, sve zavisi samo od nas. Građani nisu ni svesni svoje snage, nisam ni ja bio svestan. Ja se osjećam kao neko ko se probudio. Ne razumem zašto bi dozvolili da interes četiri osobe nadjača interes nekoliko hiljada ljudi. Međutim, moram da naglasim jednu stvar. Vlada veliki strah, bezvoljnost, ali kao što se telo trenira, tako se trenira i optimizam i hrabrost. Mislim da smo iz dan u dan sve brojniji, sve hrabriji i povezat ćemo se i sa ostalim ljudima iz ostalih delova grada i mislim da je to jedan opšti interes svih da se odbrani ovaj ovde prostor, da se odbrani centar grada, da se odbrani Park 9 Jugovića, da se stane jednostavno na putu tomu urbanističkom teroru. Jednostavno, ti urbanisti moraju da poštuju svoju struku, a ne naredbe političara i da se bore za tuđi interes. Moraju da pokažu da imaju kičmu. U poslednje vreme
Generalno u Srbiji imamo trend napada na zelenilo. Imamo seču drveća u Aleksincu, imali smo na ulazu u Grdelicu, na kraju krajeva seču drveća u Košutnjaku u Beogradu. Kako biste vi prokomentarisali ovaj napad na zelenilo i na parkove? U pitanju je jedna epidemija. Ako mene pitate, moje mišljenje je da aktuelna vlast pokazuje potpuni nedostatak kreativnosti da napravi neki biznis. I oni jednostavno rasprodaju resurse. Rasprodaju zelene površine i to je meni potpuno neverovatno. Ako ne znaju da naprave biznis, da stvore zaradu, nek se ugledaju na pametnije od sebe. Austrijanci, Nemci, Švajcarci, Holanđani čuvaju svako drvo. Čak i Turci kad su osvajali ove prostore, njihova vera je nalagala između ostalog da poštede svaki izvor, da poštede drvo. To su pustinski narodi koji znaju da cene vrednost biljke. I za kraj, kratko samo, inicijative građanske su generalno deluju na teritoriji čitave Srbije. Da li mislite da su one baza za dalje delovanje koje će zameniti eventualno političke stranke? Vidite, nas su pokušali da zavade vlastodržci, optužujući nas za bavljenje politikom. Meni je potpuno svejedno kako se naziva ovaj naš problem. Da li je to medicinski problem, urbanistički, da li je to socijalni problem ili politički, sve mi je jedno. Ali da nam vrate oteto, to mi je jedino bitno. Mi se čuvamo strančarenja. Mi se čuvamo strančarenja. Ali moram da priznam da gde god se okrenete, u stvari svaki problem na koji nailazimo, mi se sudaramo sa politikom. Da li je park čist ili prljav, to je politika. Kakva je vaša plata, to je politika. Da li vi možete slobodno da izveštavate, to je politika. Da li imam čime da operišem u operacioni sali, to je politika. Ono što je evidentno je da je nama učinjena nepravda i šteta na osnovu zakona, a te zakone je izglasala skupštinska većina. Hteli ili ne, opet smo došli do politike. Razmišljao sam na tu temu, građanska inicijativa može da postane neka vrsta alternativa, ali treba da se dobro pripremi, da se dobro organizuje, da se dobro izvaga u svemu tome. I ako se uključuju sve to, treba za razliku od svih ostalih partija da se zalaže za sistemske, ne za personalne promene. Za promenu društvenog sistema. O tom potom. Hvala vam puno. Molim. Gledali ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Bojana Antić.